Zahvalio bih se kolegama iz Narodne biblioteke Srbije na ovako velikodušnom poklonu, jer zaista je reč o aktuelnim knjigama. Mnogo njih nemamo u fondu biblioteke, naročito mislim na knjige koje na tu stručnu literaturu, za kojom takođe postoji velika zainteresovanost među našim korisnicima. Takođe ovo smatram izuzetnim postupkom podrške i solidarnosti sa našom bibliotekom, s obzirom da ove godine zaista budžet za kupovinu knjiga nam je umanjen, što zbog javnih nabavki. Hvala Narodnoj biblioteci Srbije još jedan put na poklonu. Mislim da će korisnici biblioteke biti zaista zadovoljni izborom knjiga koje su koleginici iz Narodne biblioteke Srbije načinile za nas.